pozdrav svima ljudi, danas ćemo mi opet igrati FIFA 15. Ok, znači vam imamo pekova nekakvih, dobro to neću. Još, ajmo utakmicu idemo odigrati pa ćemo si vidjeti. Kasnije, evo gac, idemo sad igrati. To je to. Ok, play match. Ajmo. Idemo. Znači, utakmica je započela, sad ćemo mi to početi, evo gac. Sad ćemo ga zabiti odmah. Probat ću ga sad odmah zabiti ljudi, op, ne. A daj čovječe. Dodaj, ne. A Isuse, jesam glup. Ok, idemo ljudi, idemo, tako je. A kad se, što sam stavio da najteže još, sad ćemo im zabiti. Inače sam namjestio u postavkama na najteže, kao na onaj profesional, kao tak nešto. Je bilo baš hoću da polako i da teško osvojam. Tu nagradu, sad ćemo to vidjeti. Ok, idemo ljudi. Tako, to. Ajmo, to, ajmo. Još jebem ti golmana. Što bi ga ubio sad. Dobro, nema ljutne. Idemo dalje. To. Nemo ga, dodaj. Ok, dodaj. Idemo. Op, pas. Daj. A daj, htio sam ovo pa da mu zabijem. Aj sad ti boga. Ja stavljam na profesional. Idemo. To, ajmo. A puć, treba samo ovome dodat. A Isuse Bože, ajde, idemo. Ajde. To, bar mi korner, ajde. Tako. Šut, ajmo. Jo, golmane, ubiću te. To pucaj. Kak nije faul za video? Lik mi upao, slomio ligamente sve, evo te. Aj, Isuse Bože. Ajmo. Kak neću nijaći ovo? Ajmo ljudi, ajmo. Aha. Zabuna. Oproste ljudi. Idemo. Ajmo, idemo to. Ajde. I to, prvi gol u drugom poluvremenu, ja mislim da. U drugom poluvremenu. Dobro ljudi, ali dobro. Imali smo i više prilika za gol, ali nema vez vidjeti ovo. A kako jebote, penal bi trebao biti video ljudi. Evo mu usporedno bio. I opali ga u koljeno, vidite. Isuse, evo vidite. I pukao ga u koljeno nogom. I to sad nije penal. Isuse Bože. To legni. Ajde, to. Opa. Ajmo. Ajde ljudi. Ajde. Neki a moraju si reći tim je za bolji. A kupću si pekova, ja isto nekih boljih malo. No više jeftinih zarađivat ću si para, pa ću si onda i pekova kupiti. Dobro, ako vam šteka, opet oprostite ljudi, to je zbog interneta. Napišite u komentare ako vam jako šteka, pa ću ja snimat u drugoj sobi. Neću u svojoj više onda.
A, Isuse. Dobro. To, ajmo. Šut, to, to! Opet gol! To. Onda je ovo sretan gol, ljudi moji. Dobro, idemo. Ajmo. Evo, 5-6 minuta klip za 2 gola. To ovak. Ajde, ćemo kad izašao. Ajmo, pop. Fu, mamu ti poljubim u nos. Isuse Bože, što je čo? Ajde ljudi to, ajde, to! To, ajmo. To, šut, pucaj! I je gol je to. Sarga je opet upalio kolja pažva stvarno. Čak ovo slika sam treba sada ne vez. Ajde mrš jebote stan. Jeben ti mamu kako tako. Ajde sklonim si ovaj urak. Ajmo, minuta, please, ajde. Ajde, please. A da, jebem ti mamu, sudac. Mogu sam ga zabit. Ne znaš. Al, pobjeda je naša. Dobro. Evo ga. Snimit ću vam ja još jedan klip danas, pa ću ga staviti. Evo, sad ćemo još par minuta pekove otvarati. A na 10. klipu od FIFA ćemo kupovati pekove. Kupovat ćemo pekove. Ne praću se šta će mi ti peder. A šta se učitavaš toliko, Bože. Ja sad moram izaći. Pa ćemo... A imam ja bolje golmana i onak imam 2. U klubu. Ajde. Dres. Ovo ćemo isto, šta će mi. Imamo vamo, evo. Imamo. Opet neki pekić da otvorit. Dobro, idemo ga otvorit. Opa. Ujeventi. To su govorim, ljudi. Hajde, stanite. Ti mi ne trebaš, ti odvojit tak ništa. Jebote, kad ne mogu, evo mogu. Stvorim klub, demokrat. Ovako i ovako. Još sam moram si ovoga. Sati je 22, dobro, evo gac, sad ćemo, ajde šta se učitaš toliko, ajde dobro ljudi, u biti, čao.